8 i po 9 5 turnira do 10 godina. Odigrala sam ja dosta tih turnira do 10, do 12. A koliko imaš pehara? Mnogo. Koliko sati dnevno treniraš? Pa sada treniram... Zavisi koji mi je period. U principu mi je prosjek 4 sata tenisa plus kondicija. Oko 6 sati. Ne za vas. Ne za vas. U vašim godinama nisam toliko. Ali recimo već sa... 16 godina sam već počeo onako. Kako si još mogla da se fokusiraš u školu? Pa u tom periodu sam već skoro završila. Mislim, ja sam išla vanredno. Prvu godinu sam išla redno, posle sam išla vanredno. Drugu, treću, četvrtu. Ali jednostavno mučiš se, mislim, nije lako. Ja sam išla prvu godinu sportsku gimnaziju i onda znam da recimo idem ujutru u školu. Ja sam u Borči živala, znači idem u 6 ujutru autobusom do škole, onda jedan pa završim, onda idem autobusom do Partizana, jedan trening, onda obično imam kondiciju posle toga, tad nisam, mislim, stizala 2 puta treninge, nekad i jesam, zavisi, nekad nisam išla u školu, neki dan preskočim ili odem ujutru na trening, pa odem u školu na neke časove, pa onda opet trening, pa kondicija. Mislim, to je jako, jako naporno i treba psihički to izdržati. Onda posle toga učiš uveče, mislim, nije lako. Je bilo neka trenutaka da si htjela da prekidaš? Bilo je dosta puta trenutaka. A kada, recimo, znaš posle čega ili posle... Pa, u principu, dosta puta zbog povreda. Znači, to je bilo onako povrede, onda ne mogu da treniram. Onda, kad se vratim, loši rezultati. Jednostavno, bilo je sigurno 3-4 puta. 3-4 puta sigurno da neću više, ne mogu povrede, jednostavno ne možeš da treniraš, odiš na turnir, svi igraju mečeve, svi treniraju, samo ja sedim, ne mogu ništa da uradim. Bilo jako, mislim, u principu mislim da ne postoje osoba da nije to pomislila i da to su sve normalne stvari. Sad, bitno je kako ćeš ti to da savladaš. Znači, koliko uopšte voliš taj sport, u tim nekim trenucima ja to kažem 2 dana i kao ne idem na treninge, posle toga nema šanse, ne mogu da izdržim više, idem. U principu mislim da je trening lek za sve, znači i za loše rezultate i za sve, znači jednostavno ok, loše rezultate, sve to prošlo, ajmo na trening. Znači ne razmišljaš više o turniru, o tome, ajmo sledeći dan, ajmo fokusiraj se na taj dan odradiš najbolje što možeš, da... Ako nije dobro, pojačaj treninge, znači nije ti dovoljno 6 sati da nešto naučiš, pojačaj. Mislim, to je po meni, ako nekom je dovoljno 2 sata, nekom je dovoljno 6 sati, ali u principu da ti imaš volju, da koliko god tebi treba da si ti u stanju, da ćeš ti to da odradiš. To je neka poenta, znači koliko je tvoja volja i koliko ti možeš da izdržiš. A Miloš će da pita. Kako si zaželjala da treniraš tenis, kako si počela? Pa, u principu... Tata mi onako, nekih rođaka smo dobili, pošto su njihova deca trenirala tenis, pa su prestala, pa smo onako dobila se na poklon rekete. I onda tata uvijek mrzilo da me sad šeta napolju i tako, i onda smo mi kao s tim reketima nešto napolju i više neke igre, tako, počeli kao da prebacujemo, on mi je pokazao kako da udarim. I to onda tako počelo, jednostavno, ajde, onda kao, pisao mi tu na školi tenis na Zvezdi. To je nekako, ne znam kako je krenulo. Jesi odmah volila da igraš poene ili... Da, ja sam uvijek bila onako, prvo sam bila za te, ja mnogo volim individualne sportove, znači da sve zavisi od mene, da su moje odluke, da i kad izgubim i kad dobijem, da to je isključivo do mene. Već u dubl je meni onako, ne volim da ga igram, znači kad je tu još neko, kada jednostavno nisam za timski sportove, nikako, znači uvijek sam bila... Nekako volim da je to sve do mene i da ja donosim odluke, da odlučim šta ću, kako ću da igram.